Hvala. Evo, ovo je jedan od 10 amandmana koje je vlada prihvatila na predlog ovog zakona. Ukupno je prihvatila 17 amandmana od ovih brda amandmana kojih ima 400, ja mislim, ako ne i blizu 500 na ovaj zakon. Vlada je prihvatila 17, od tih 17 10 amandmana su oni koje je napisala poslanička grupa Dosta je bilo. Ima tu par amandmana koji su usvajani vezano za povećanje transparentnosti rada, ali najveći broj ovih amandmana odnosi se na slovne i pravopisne greške koje se nalaze u ovom amandmanu. I tu vidimo da predlagač zakona nije imao dovoljno vremena, dovoljno inspiracije da u prethodna dva dana i danas pre podne čuje dovoljno stručne argumente u predstavljanju nekih drugih amandmana koji bi ga ubedili da eventualno prihvati još neki. Zato što kada je reč o ovom zakonu, stvarno smo imali izuzetno veliki broj podnetih amandmana. Najveći broj njih potekao je od poslanika Srpske napredne stranke i njihovih koalicionih partnera. Ja ne znam, imam samo pitanje, a gde nam je predlagač zakona, ovlašćeni predstavnik predlagača zakona? Nema nam ministra Šarčevića. Koleginica Stamenković, oba ministra su ovlašćena, vlada ima pravo kao predlagač da ovlasti bilo kog svog člana. Aha, dobro, hvala na informaciji. Ne znam, nakon ovih amandmana koje sluša ova dva i po dana, mogu da razumem što više ne može da sedi u ovom plenumu. Htela sam samo isto da vas pitam šta smo mi uradili u ova dva i po dana, raspravljajući o ovih 300 amandmana na prva četiri člana prvog zakona. Šta smo uradili za građane Srbije? Kakvu korist građani Srbije imaju od prethodna dva dana i današnjeg prepodneva? Jesmo li poboljšali rešenja u ovom zakonu? Jel amandmani tome služe? Da narodni poslanici predlože izmene u zakonu da bi građanima sutra bilo bolje kad ti isti zakoni u praksi počnu da se primenjuju. Da li smo to uradili dok smo trošili 10 sati za predstavljanje amandmana? Ja ne bih rekla. Ja mislim da jedino što smo postigli jeste da smo potrošili dva dana koji koštaju na nešto sasvim drugo i da nam nisu interesi građana bili na prvom mestu. Ono što smo slušali u prethodna dva i po dana može da se podvede pod izražavanje ljubavi Aleksandru Vučiću. I to je u redu. To je u redu. Ljubav je važna. Ljubav pokreće svet. Ja to podržavam. Ali Narodna skupština nije mesto za izražavanje ljubavi Aleksandru Vučiću. Narodna skupština je mesto za izražavanje ljubavi prema građanima koji su nas birali u ovu skupštinu, da zastupamo ovde njihove interese. Koleginica dobacuje, a koliko su vam građani dali glasova na prethodnim izborima? Pa to sam vam, koleginice, objašnjavala još pre mesec dana, niste zapamtili, moraću opet. Znači, Srpska napredna stranka je u Beogradu osvojila 45% glasova. I vi mislite da su to vaši glasovi? Vi mislite su građani za vas glasali? Oni su glasali za paštetu, a ne za Srpsku radikalnu. Koleginice Stamenković, izričem vam opomenu. To sam vam već jednom objašnjavala i niste shvatili i nije problem, ponavljaću iz početka dok ne shvatite.
izborni proces ste u potpunosti izmanipulisali. I u predizbornom, i u izbornom, i u postizbornom ciklusu. Mi slobodne izbore nemamo, mi nemamo izbore za predstavnike građana, mi imamo izbore za paštetu. Izričem vam drugu opomenu. Gladan. Izvinite, nisam vas razumela. Izričem vam drugu opomenu. Zbog čega? Jel mogu da dobijem obrazloženje? Evo, dobit ćete obrazloženje, zato što se na listama izjašnjavaju za neke kandidate, a ne za paštete. Nemojte da narušavate dostojanstvo narodnih poslanika koji su birani sa nekih izbornih lista i da ih nazivate paštetama. Narodni poslanici su prvi potegli pitanje izbornih rezultata. Ja imam pravo da dam svoje mišljenje. Nisam čuo, koleginice, vi ste jedini pričali u popodnevnom... Pa niste čuli, jel vi kad dobacivanje dolazi sa desne strane, vi to dobacivanje ne čujete, jer to je tradicija parlamentarizma. A kada sam ja iz leve strane... Koleginice, da pročitam vaš amandman koji je prihvaćen. U stavu trećem nakon reči godina dodaje se znak interpunkcije tačka. U stavu četvrtom znak interpunkcije zamenjuje se interpunkcije. Ne razumem, ali nema veze. Znači, vaš amandman, treba da znate kad nešto pišete. Svaki zakon pre nego što se objavi ima pregled od redakcione komisije i kolege zaposleni u redakcionoj komisiji jako su vam zahvalni što ste im olakšali posao oko tačaka i zareza. To je vaš amandman. E sad, nastavite da pričate o vašem amandmanu, a ne o ljubavi prema Aleksandru Vučiću. Na tu ljubav imaju pravo građani koji su na nekim izborima to iskazali. Sad, ja ne smatram da oni za one za koje nisu glasali da ih građani mrze. Zato vas molim da se i vi ne ponašate tako da mrzite svoje kolege i vređate ih, nego nastavite o svojim tačkama i zarezima. Nastavite, izvolite. Pa zahvaljujem, predsedavajući, što ste pročitali moj amandman, samo ga niste pročitali u celosti. U tom amandmanu ispravljene su 4 slovne, pravopisne i gramatičke greške. Rekoh, to radi redakciona komisija. Pri tome, ostavite me da kažem, ja sad nešto, ne upadajte mi u reč. Ja da mogu, ja bi sad vas kaznila, ali ne mogu. Podsećam i kolege narodne poslanike i javno Srbije da je ove predloge zakona u Narodnu skupštinu uputilo Ministarstvo prosvete. Ako je vama u redu da u Narodnu skupštinu dolaze zakoni sa pravopisnim, gramatičkim, tehničkim i slovnim greškama, onda je do vas. Ministar je očigledno smatrao da je to nedopustivo, te su stoga moji amandmani prihvaćeni. A koliko vi poštujete prosvetu i sve ostalo, jasno je iz toga što ste u poslednja 2,5 dana promašili temu i kod učiteljice u prvom razredu bi svi redom dobili jedinice. Toliko od mene ovom prilikom.